Zatim imamo plan generalne regulacije Pirot Sever. Vi znate da mi smo do sada išli po delovima obradu planova grada, sever, istok, zapad i tako dalje. I mislim da će biti u okviru te tačke dopuna za obradu koja se nalazi u tom delu, istok, sever, ali ne izvršeno do kraja, donekle urađeno da bi se nešto jedna celina zaokružila. Mislim da će to biti kod dopuna, još uvijek nisam siguran, ali vidjet ćemo u toku današnjeg i sutrašnjeg dana šta će se iz te oblasti dešavati. Zatim imamo odluku iz imensko-pravne oblasti, to je obično ispravke granica, nove mere, placeva i tako dalje, gde je novi snimci i tu se dešavaju greške od ranije ili greške sada i tako dalje, neka zauzeća ili razmene i tako dalje, tako da će u okviru te tačke biti dosta tih stvari koje će se biti kome 2 kvadrata da doplati ili da mu se doda ili tako nešto i tako dalje. Znači, maltene na svakoj sednici se to tako nešto dešava. Zatim imamo odluku o davanju saglasnosti na otpis potraživanja po osnovu javnih prihoda doma prema društvu za održavanje zgrada DOO Beograd. To je vlada odlučila da svi oni koji imaju nekakav dug prema toj organizaciji, da li ono otišlo u stečaj ili šta se dešavalo sa njom, ne znam. Ali tu je negde oko 200.000 dinara, nije neka velika para, ali je predlog da sve lokalne samouprave koje imaju takvu situaciju da se otpiše taj dug. Zatim imamo odluku o davanju saglasnosti na otkup akcija emitenta Slobodne zone. Opština ili grad Pirot sad imaju svoje akcije u okviru Slobodne zone, pošto je to akcionarsko društvo. I normalno u toku jedne godine stvara se i dividenda. Ta dividenda možda se uzme da se potroši jednostavno, tako da se prebaci na račun opštine, a zato moguće je isto da se otkupe još deo akcija da bi se stvorile još veće mogućnosti. Tom dividendom. Tom istom dividendom ili može još dodatnim sredstvima ako neko od akcionara ustupa ili prodaje svoje akcije. I u ovom slučaju mi za otprilike toliko sredstava koliko dividenda jeste i uzimamo negde 160, 120, nešto 130 akcija i povećavamo normalno svoje učešće u akcionarskom delu u slobodnoj zoni. Što smatram da je jako dobro, jer to je u roku od godine, dve, tri, taj deo što smo ga kupili, povećat će za ovu dividendu sigurno 2 ili 3 puta više. Znači, to je perspektivno negde neko ulaganje. Zatim, odluka o izmenama osnivačkog akta javnog gradskog preduzeća Teoplana za davanje saglasnosti na izmenu statuta navedenog preduzeća. U čemu je razlika promjena statuta? Razlika je u promjenu mesta boravka. Do sad su imali mesto boravka ovde, znamo, u centru gde su im bile prostorije. Sada su prešli na novu adresu gde je sad Teoplana i normalno treba da se to ubaci u registar i da se to evidentira da su oni na toj i toj adresi. Zatim ima saglasnost na izmenu statuta Doma zdravlja Pirot. Prema nekim pravilima dolazi do nekog novog, da kažem tako, prilagođavanja i stvaranja nekih novih modaliteta u toj službi. Tako treba se služba za pravne, ekonomske i finansijske poslove i služba za tehničke i druge slične poslove bile su jedna celina, sad se razdvajaju praktično i bit će dve celina, samo u tome promjena koja se dešava.